Šta je? Šta si me zvao? Nisam te ja zvao. To jest, ona mi rekla da te zovem. Pretpostavila sam da ne bi došla da znala da sam te ja zvala, ali ja bi stvarno, ali stvarno htjela porazgovarati s tobom. Ja stvarno, ali stvarno ne želim s tobom. Dobro, onda me on samo saslušaj. Radi se o Kreši, sjedi. Baš me zanima. Ja znam šta ti sve možeš misliti. Nemaš ti pojma. Dobro. Krešo je odustao od šverca. Ne vjeruješ mi? Hoćeš ti meni sad još reći da si ti i tvoj ne bavite švercom? Gledaj, ti možeš birati, ili ćeš mi vjerovati ili nećeš. Ali Krešo je stvarno odustao od šverca. Ima još jedna stvar, a to je da mu je jako stalo do tebe. A odakle ti to znaš? Šta ste vi odjednom postali tako veliki prijatelji? Uvijek smo mi i bili prijatelji. To između nas dvoje, to je bila kriva procjena. Čekaj, Petra, ko je sad odustao od šverca? Krešo ili ti? To što se događa između vas dvoje je vaša stvar. Pa ti mene čuješ šta ja tebi govorim, ženska glavo? Kreši je stalo do tebe! Opa, Krešo se baca na Almu, a? Dem, Petra, reci, na kog se ti bacaš da znam? Glup si, pali i prestani presluškivat. Pa niste ni vas dvije baš tako tihe. Aj, makri se. Jedini razlog zašto on mene nije izbacio iz kuće kad si ti došla je bilo to što me nije htio povrijediti. A zašto, mislim, ako ste samo prijatelji? Zato što je on takav. Krešo je stvarno super momak. Pa kad je Krešo tako dobar momak, što si ti onda nisi udala za njega? Da bi se budaletine imale šta čuditi, eto zašto. Dobro. Šuti.